fudbaleri Banjalučkog borca pobjedili su Modrić i Toršaun sa Farskih ostrova rezultatom 2-0 u prvoj utakmici prvog kola kvalifikacija za Ligu konferencija. Golove su postigli Benjamin Tatar i Nedeljko Piščević. Revanš utakmica na rasporedu je za 7 dana na Farskim ostrovima. Fudbaleri Banjalučkog borca na evropskoj premijeri pobjedili su ekipu Toršana 2-0 i na Farska ostrova putuju sa jednom dobrom prednošću. Sa nama je šef stručnog štaba fudbalskog kluba Borac Nenad Lalatović. Gospodine Lalatović, evo rezultat, rekao bih, dobar prije tog revanša. Da čujemo vaše utiske o ovom prvom meču. Pa dobro, 2-0 je najgori rezultat, što se kaže, najopasniji, ali kažem, ovo je tek prvo poluvreme završeno, mogu biti jako zadovoljan. Kad se uzme obzir da smo trenirali 24-25 dana, da sam ja nov trener, nov stručni štab, 7-8 novih igrača, mogu biti jako zadovoljan. Prvo zato što nismo primili gol, druga stvar što smo se dobro nosili u toj duel igri sa njima. Vidi se da su oni jedna snažna ekipa, svi su igrači po 1,90 m, gde oni ne žele da igraju, ni preskaču igru, igraju tim dugim loptama. Moji igrači su danas dobrim parirali u toj duel igri, imali smo šanse, postigli dva gola, žao mi što nismo i taj treći koji je sad bila 100% šansa pred kraj utakmice što ga nismo iskoristili. Ali kažem, kad se uzme obzir da smo svi novi i da smo te 24 dana zajedno, da nismo primili gol, da smo dali dva gola, idemo lepu prednost pred revanš, mogu biti jako zadovoljan. Utisak dana i lijepa atmosfera. Pa atmosfera je samo bila fenomenalna, ja moram da kažem, mi je jako žao što nismo igrali u našoj Banja Luci, ali danas publika je bila sjajna, Modrići bili su naš 12 igrač, nosili nas svih 90 minuta i ova pobjeda koliko je našla kod njih. Poruka za navijače, kako će Borac izgledati na Farskim ostrvima? Pa isto, nećemo se braniti, nema šta, mi 2-0 nećemo sigurno braniti, igraćemo isto kao što smo igrali ovdje, napašćemo i da pokušamo da mi prvi povedemo tamo. Hvala i mnogo sreće. Hvala vam puno. Dakle, poštovani gledalci, fudbaleri Borca za 7 dana putuju na Farska ostrva sa prednošću 2-0 i želimo susreću Banja Lučanima da izbore plasman u naredno kolo Lige konferencije.